kuvano, umorno, pospano, pala jedna popodnevna dremkica i onda brzo tuširanje, kupovina cveća i spremanje i večera smo da žurka. Šta si pripremio večera, Sani, za rođenje? Pa nisam se, moram da prisam, specijalno potrudio, ja se uvijek trudim da budem kreativan i da budem drugačiji, ali cveće u brzini, to je jedino što sam uspio sada da organizujem, ali sam joj poručio nešto lepo i tek će to stići sa malim zakašnjenjem. Ali ne rekao da voli kreativne poklone? Joj, nemoj to sada da mi pričaš, molim te, nemoj sad mi pričaš da voli kreativne poklone. Ja svima se trudim uvek da poklenim nešto kreativno i to uvek mi pođe za rukom, ali večeras moram da priznam nisam se nešto naročito potrudio, ali dobro, ispravit ćemo, kažeti, naručeno je nešto što će se jako svideti, ali treba da stigne. Turbulentna sezona u realitiju za nama, kako su tvoji neki sada utisci nakon svega? Nakon svega ni meni više nije jasno ko je s kim, ko šta, kako i kakvi će rasplet biti. Bila je zaista turbulentna i nepredvidiva i teška, eto do samog kraja. Pa kada pominjemo, na primjer, Marinković i to što se njima desilo, meni je fascinantno da mene neko i dalje pita da li ste to namestili, da li su to oni namestili, da li je namešteno. Da im kažem, ljudi, pa zar mislite da tako nešto prvo može da se namesti, drugo da bismo mi to radili, a treće da bismo mi to radili 5-6 dana pred kraj. Dakle, niđe veze, zaista puno preokrete i mislim da će ova letnja sezona, narod pita baš zbog toga, biti nekako još luđa, još turbulentnija i još gledanija. A zašto narod kaže da je to namešteno, da je nešto što je napravili za elitu 8? Mi smo takav narod i generalno smo sumnjičavi i kada su takve neke stvari u pitanju, uvek imamo taj crv sumnje, uvek mislimo da je to neka teorija zavere, da se nešto tupuje i radi iza kulisa, pa to i sami znate svi koji pratite zadrugu, a sada je elitu, da takve neke priče za neke stvari kruže još od prve sezone, da su namešteni Kija, Luna, Sloba i tako dalje, pa eto, 7 godina kasnije, mislim, vidimo da to ne da nije namešteno, nego da je to jedna ljudska životna priča koja su ljudima desilo se bilo što je bilo, ljudi posle nastavili da žive svoje živote, tako da ništa tu ne od nameštanja nema. Oni vide da Jelenu Ilić da je pobednica Elite 8. Ovo rano je, stvarno za tako spekulacije, zato što se zaista učesnici i dalje traže, mnogi su potpisali ugovore, ta imena se drže u strogoj tajnosti, tako da mislim da, pa i kad budemo obelodanili sva ta imena, mislim da je jako rano prognozirati takve stvari, a kamoli sada, ali dobro, ko želi da veruje da će ona ući, ko za to navije i ko bi navijao da ona sutra pobedi, ukoliko bi ušla u Elitu 8, ja eto, želim sve. Možda i zbog toga ona neće ući. Ne znam, stvarno, ja te informacije... Zbog toga što se priča kod naroda takve stvari, možda namjerno vi nećete izvati. Pa ne, mislim, to ne zavisi od toga, ali ja takve informacije ne znam, rado bih podelio sa vama, ali da ih imam, ne bih baš smeo to da uradio. Da li bih preušao u Elitu ili na Farmu? Da li bih ja preušao u Elitu? Pa ja sam više za Elitu, mislim. Ja, iako možda ličim na neke životinje koje će tamo živjeti na Farmi, nekako smatram da sam više za Elitu. A si rekao da je dosta imena potpisao, odnosno ostalo ulazak u Realiti. Da li postoji neka osoba koja će nas baš neopće za Realiti? Postoji. Mnoge stvari se i od mene kriju zato što znaju da sam brbljiv i da ću to verovatno da istrtljam nekome kome ne bi trebalo, bar ne za sada, ali postoji i to nešto sam ja čuo i što mi je potvrđeno i što sam saznao, onako drevao sam i rekao wow, je li realno da ste uspeli da to nekako sredite? Koja je branša? Javnim poslom. Da li je ta osoba već bila u realitiju ili neko novo lice? Ne sam nikakva asocijacija da dajem jer znam da ste svi pametni i da ćete vrlo lako da rešite tu zagonetu. A da li možete da nam otkriješ na koji način će biti povezane Elita i Farma? Željko Mitrović je to već negde objašnjavao, ali nismo se sastali mi još uvek sa njim da bi nam to predočio, ali verujem da je smislio tu poveznicu koja će sjajno funkcionisati, kao što je on rekao, oni najbolji iz Farme će kao nagradu dobiti taj prebačaj u Elitu, s druge strane, oni ne baš tako sjajni u Eliti, njima će kazna biti da završe na Farmi, i meni sad to možda malo deluje onako zbunjujuće i treba će mnogo živaca i truda da se sve to isprati, ali verujem da ćemo to izgurati onako kako treba, kako se nas i očekuje i pre svega će biti ultra zabavno to zagledovati. A voditelji kako će imati ulogu? Da li će isti voditelji raditi oba projekte ili kako? Verujem mi da pojma, koji pitaš šta ću ja raditi za mesec dana, ne znam, ali svakako tu smo svi, pa gde nas rasporede, vidjet ćemo.
Da li Anita je zaslužila da pobedi i zašto ona baš pobedila? Šta vi mislite? Čim je pobedila, svakako da zaslužila i pobedila je zato što je imala najviše glasača. To je prosto jednostavno. Pa to je malo bio šok za sve. Svi su mislili Aneli, Maja, jedno kao Anita. Pa dobro, da, svaka od njih koja si pomenula ima svoju publiku, svoju tu armiju fanova, a niti ima tu neviđenu armiju, kako su se oni nazivali. Da li je zaslužila po broju glasova? Svakako da jeste. Sada, da li je ona najbolja osoba u eliti, da li ona ima najviše kvaliteta, da li je ona najmoralnija, to već ja ne mogu da sudim, niti mislim da bilo kod nas može da se izjasni po tom pitanju. Tu već možemo da diskutujemo o tome, ali prosto ne pobeđuju najbolji ljudi, ne pobeđuju najsavršenije osobe, ne pobeđuju najtalentovaniji, najmoralniji, već pobeđuju oni koji imaju najviše glasova. Anita svakako to ima i to ubedljivo. Ja joj od srca čestitam i zaista zasluženo u tom smislu pobeda i neka pametno iskoristi novac. A šta ti misliš, odnosno po tebi, koji je trebao da pobedi? I ona ljutiće mi se, znaš, ovi učesnici elite su kao moja deca, kao pevačke kad kažu za svoje pesme, tako ja kažem za njih. Ali, pa hajde, ja bih volio, na primjer, da to bude neko, ako pričamo konkretno o ovoj sezoni, neko ko je tu bio mnogo godina. Na primjer, volio bih Lepi Mića da pobedio, meni bi to bilo strava, ja bih mu čestitao. Matora takođe, Maja, one tu godinama, tu je i Janjuš. Svako njih je, budući da su tu godinama i godinama izazivaju tu interesovanje javnosti, svakako su zaslužili i oni tu pobedu. Ali nekako, ako moram eto da izaberem jednu osobu, da ne bih dao ove diplomatske odgovore koji su dosadni i koje nećete objaviti, reći ću Lepi Mić. A da li su ti ponovili da bombarduju Instagram tvoj Dejan? Da li ti neko traži da ga ubaciš u narednu sezonu? Da. Toga ima stalno. I onda, iako postoji mail adresa gde možeš da se prijaviš i sve lepo nacrtano i piše, ne, oni žele to nešto da se pogura preko veze, pa onda ja kažem pošaljite podatke, kratak video snimak, fotografije, ja to proberem i pošaljem dalje kome treba. Da, veliko interesovanje, čini mi se nikad bi veće stvarno. Iako smo završili sedmu sezonu, sad ulazimo u osmu, interesovanje nikad veće, ja to vidim po porukama koje lično meni stižu i zaista javljaju se i tiktokeri i mlade lepe devojke, ima nekenke i klinci, i oni izgasirani, ima raznih vidi gasera, tiktokera i ostalih sorti. A šta će se promeniti? Da li će biti isto kao svaka sezona ili nešto novo će da bude? Biće sigurno noviteta, pa samim tim velika novina jeste to što će elita biti uvezana na neki način sa farmom. To je već jedna ogromna novina. U istom prostoru će biti? Ne u istom prostoru, to su dva različita kompleksa, dva različita prostora, ali biće uvezane na taj način da će takmičari iz jednog realitija, po svemu sudeći, ići u drugi i obrnuto. A kao što smo, na primjer, u prošloj sezoni elite imali kao veliku inovaciju, tu kuću odabranih, pa tu kuću zapravo za život i neka pravila koja se vezuju za istu, siguran sam da će veliki šef smisliti nešto opako dobro za ovu sezonu. Znači, dobro štretnje i dalje, nakon završete li od fanova da... Nađe se tu i tamo, neka uvreda, neka pretnja, neka kleveta, ali trudim se da stvarno sačuvam živce, jer kada bih se samo time bavio, ne bih ja bio dobar samom sebi, nikome drugom takođe. To me u jednom periodu života, zapravo ranije kada sam bio mlađi i zeleniji, i pogađalo, i nerviralo, i živciralo, i negde brinulo u nekim trenucima, jer neke te pretnje nisu bile najne, nisu bile samo, što kažem, tastatura mafije, da je neko tu nešto napisao iz dosade, ali dešavale su i ozbiljne stvari, ali ja to nikad nisam prijavljivao policiji, zato što stvarno, iako ovo nije poruka da se ne prijavljuje, dakle uvek i sve prijavite, ali ja prosto nisam imao živaca i nisam želao da energiju svoju trošim, jednako sam u manjku s tom energijom da trošim na te stvari. Sva sreća, nigde dalje to od tih prijatnji običaja. Samo što ti vidim, na farmu biti domaćim životinja, ako god poznate kliče, ste bi volio da vidiš kako muze kravlju ili čisti štavlju. Ivano Šopić. Pa i Slavljenicu, što da ne, video sam da je u nekoj beloj svečanoj toaleti, volio bih da vidim kako Ana, na primjer, muze krav. I da mi Ana natoči mlijeka i tako dalje. Ja mogu da probam, samo plašim se ja žaba, plašim se pacova, ali domaće životinje to može, da pomazim konja, kravu, da pomuzem, mogu da pomuzim. Hvala.